Uključivanje ovog rastavljača i pristup samom prekidaču unutra, da vidite kakve. To je, znači, koliki su to kontakti i energetika. Znači, to je jedan 6 kV odvod za neku tamo duvaljku. I sad su ovo, za razliku od ovog, vakuumski tip, ovo su vazdušni prekidači. Znači, on je koristio svoj vazduh za gašenje luka, jer su to prekidači velikih snaga. Znači, njihova snaga je oko 1200 kV ovih prekidača. Znači, mogu u svakim uslovima da rade, što je interesantno kod ovih, možda su u oči ovih ćelija, da oni nemaju svoje osigurače, nego imaju svoje relejne zaštite. Sve slede preko relejnih zaštita, koje normalno se one svake godine proždare. To je ovaj deo ovde. Evo, mnogo žice ima, znači. Da. To koristimo, znači, komandne žice i za merenje električne energije, za signalizaciju i normalno za zaštitu svih potrošača. Ovde moj zaključak treba biti vrlo, vrlo oprezan. I naravno imati mnogo, mnogo znanja. Otprilike izgleda na niskonaponskom odvodu, baš trenutno kroz ove sabirnice sad teče, evo, vidi se po ovoj snazi, znači 1000 ampera teče kroz te sabirnice, trenutno sada, a njihova maksimalna snaga je 2500 ampera. I ovde tačno na ovim ormarićima piše i zašto je, šta ga, duvajka, ventilacija, sve. Čak moramo i ova upozorenja razna, kako se manipuliše, zbog, bez obzira što su ljudi obučeni, takvi su propisi da moramo svugde da imamo. Pa to je opet i zbog sigurnosti samih ljudi, a posle pogona i mašina. Ispod nas je kablovski prostor, znači gde se sigurno nalaze par stotina kilometara kablova. Znači što energetski, što komandno signalni kablova. Znači, koliko je ova zgrada, ona je cela i uzduž i popreko obavijena kablovima. Kablovima, da. Dobar dan. Došli smo, čekali smo te da se vratiš sa intervencije. Zoveš se? Siniša Rajić. Reci mi, Siniša, koliko si već u flotaciji, ili si radio samo u flotaciji ili još negdje? Ne, samo ovdje u flotaciji, oko 29 godina. I električar, ili tako? Da, da. Mira, možeš malo nešto da nam kažeš o svom poslu, znači o poslu kao poslu i o recimo kolegama, o druženju? Pa, poslu kao poslu nije baš lak, odgovoren je. I opasan. Opasan, da, kod nas jedan put se greši, nema greške. Ovako, šta znam, tu smo treći godin, navikli smo na posao, drugari su dobri, kolegi su, nemam šta. Bitno je kod nas drugarstvo, jel? Da li se sećaš, došao si na posao kad si došao i da li se sećaš... 84. da. Da, ko te je recimo učio posao? Pa, to smo imali jednog onako pokojnog Baneta, on je odavno. Posle dve godine on je umro, nažalost, i onda od njega smo to najviše učili. Znači, on vam je bio učitelj. Da li ćeš sutra i ti da budeš nekom ovako učitelj, bar da svog, bar markice,
imitirati? Pa, nadamo se. Ako bude našo neko mlađi, ali sad već godinama nema nikog. Dobro. 15. godina nisu došli, nemam radnu mladu snagu, nema. Dobro, mi se radamo da će da bude tako, mi ti želimo sreći u ovom radu i da sutra i ti nekog naučiš ovom poslu. Hvala, hvala vam. Ovde smo u elektroenergetskom razvodnom postrojenju 6 kV i 0,4 kV, ali proizvodnja Siemens. Ovo je znači, ja mislim da je 68. po nekoj dokumentaciji završeno i pušteno u rad ovaj deo elektroenergetskog postrojenja. Nažalost, ovde dosta stvari iz ovog postrojenja nisu aktivne, pa smo mi prošle, to jest i pretprošle godine, uspeli nešto da aktiviramo iz ovog postrojenja, sad se napaja na treća i četvrta sekcija koje su predviđene za Čokamari rudnik da rade. Tako da možemo da obiđemo ovo što smo mi sad, znači, preselili smo postrojenje koje je nekad bilo iz 61. godine kad je flotacija montirana u ovo nešto mlađe postrojenje. Eto tako. Dobro, i vi sad ovo sve održavate sami, premeštate sam sve to? Vidim da je sve pod konac, što se kaže. Kako i mora da bude, verovatno, kad je struja u pitanju. Mora da bude, da, kad je struja u pitanju. Čak i za rezervne delove uspevamo nekako da se snalazimo. Evo baš ovakav jedan prekidač je remonto, skoro pre jedno 15 dana je završen remont ovog prekidača. Rezervne delove uspeli smo da nađemo opet u našem objektu Pustinjcu dole, koje je isto jedno postrojenje koje je isto relativno ne radi, nije u funkciji. Znači ono je postrojenje za pitku vodu što koristi grad. A povrh svega, znači u ovom delu, vidjet ćemo, pokazat ćemo posle, ugradili smo i najsavremeniju opremu, neki takozvani frekventni regulatori, znači zadnja reč tehnike koji mogu da regulišu broj obrtaja asinkronih motora, samim tim poboljšavaju efikasnost rada same sekcije, to jest i samih izvršioca, oni lakše mu je da reguliše tonažu na toj traci. Onda da idemo da vidimo to. Da, može, može. Htio da vam pokažem taj frekventni regulator, on se nalazi u ovom ormanu plavom, to je desno. To smo mi sad novo instalirali, pretprošle godine. I normalno sad on ima svoju funkciju, tu regulaciju broja obrtaja tih asinkronih motora. Jednostavno ovde se vidi po ovome da ovo je računar za sebe. Gde možemo razne parametre da očitavamo na njemu. Znači, od trenutnog opterećenja ukupne potrošnje električne energije, koliki je broj obrtaja, kolike su struje, znači maksimalno koliko mu je dozvoljeno broj obrtaja i tako dalje. Znači, evo sad možemo po ovome da vidimo da on radi sa 440 obrtaja u minuti. Kako bi se reklo, malo više, malo manje od 50% snage. Ovako, Zorane, hvala vam puno i mi smo mnogo videli, pola nam vjerovatno nije jasno, ali dobro je što gledoci mogu da vide kako u stvari rade električari ovde, kako čuvaju ono što je bilo staro i kako se trude da naprave nešto novo. Hvala vam najlepše, a vidjet ćemo se ponovo. Hvala i vama, prijetno. Evo nas posle ovih, da kažem, mlađih sa najstariji radnik, električar. Da. Ime? Balabanović Petar. Recite nam, Petre, ovako, koliko ste godina ovde? Vidim da su ovako ovi mlađi, ove vaše kolege su dosta bile raspoložene, da i vi nešto kažete. I da li sve vreme radite u flotaciji ili ste možda radili još negde? Da, sve vreme radimo, 30 godina od kada radim u flotaciji i to je ukupan radni staž. Od ovih ovde ljudi, da li ste učili nekog nešto koji sad radi? Pa bilo i takvih, mada
mi se dopunjavamo svaki dan. Dobro, ali iskustvo čini svoje. Ovako, recite mi kako vam se čine ovi mlađi koji ove dolaze, da li mogu da nose teret, mislim, one teret koji električar mora da podnese? Pa sve zavisi od osobe, to je pojedinačno, individualno.